Ajde svinju, evo ga, treća, brate, svinju u četvrtu baci. Opa, svinja ide u četvrtoj, braćo, pazi sad ti ovo. Dobro, što ljudi, još jedan klip, ja sam Kafuli. Danas imamo jedan veoma specijalan klip. Pošto ćemo danas igrati Minecraft na volanu. Znam, zvuči veoma čudno i skoro nemoguće, ali sad ću vam pokažem da je jako moguće. Evo nas u Minecraftu, vidite ovdje, i sad, evo ga, volan. I sad, ako ja uzmem, na primjer, sad, nemam ništa da drži tastaturu, evo, sad stiskam nogom gas i idem napred, ne vidi se papučica, pošto mogu ubacim u kadar, ali idem napred sa gasom, sa papučicom gasa. Pazite sad ovo, ako volan okrenem u levo, vidite, pun, brate, levi, ima da okrenem Minecraft karaktera. E sad, ako ubacim menjač u drugu i krenem da trčim, ima da trčim, da, neću da hodam, izbacim, čekaj, da ga izbacim, sad je ovo ponovo normalno, čekaj, ponovo hoda, what? Ponovo trči. Okej, ovdje je nešto jako čudno. Uglavnom, danas ćemo pokušati da igramo Minecraft na volanu. Ljudi, ako vam se svidi ova ideja i ako mislite da je nenormalna, obavezno podržite ovaj klip sa lajkom. I ako niste sabari, obavezno sabujte za još ovakih smješnih klipova. I spremite vaše grickalice, uzmite nešto za piće, pošto krećemo u Minecraft sa volanom. Okej, ajde da krenemo, znači... Ja trenutno trčim, čekaj da ako kliknem CTRL onda neću da trčim, okej. Nisam ga još skroz podesio i mnogo vremena mi trebalo samo da ga podesim, ali vidite sada kako okrećem volan, tako i Minecraft, brate, se okreće. Sad, pokušat ćemo da probamo neke stvari, ono da preživljavamo, da li je moguće preživljavati sa volanom, to ćemo sada probamo, ali vidite da možemo da hodamo. E sad, kako mi da lomimo stvari, brate, nema miš, kako bez miša da lomim stvari? E, pa ove ovdje čuda koje se koriste ono za menjanje brzine u obično u normalnim igricama, mi ćemo koristiti kad držimo levu ovu ovdje shifter, mi ćemo da razbijemo sad ovo. E sad, pošto mogu da idem levo i desno, imam dugme na volanu koje mi daje ono da pogledam ka dole, to sam morao tako da namestim. I sad ćemo da sakupimo drva i da pokušamo da napravimo mač i da kopamo, mislim, ono Minecraft, da vidimo da li je moguće preživljavati, kako sad ovo, brate, čekaj, okrenemo pun levi, ovako ovdje i sad držimo ovo da bi skupili, i skupili smo, brate, znači radi, ne možeš da kažeš da ne radi, čak sam ovdje spremio i neke stvari, čekaj, da skočim, haha, imamo i skok, znači sad, braćo, ovdje, bukvalno možemo da jašemo i konje i ta ostala čuda, ali to ćemo pokušati kasnije, ali sad želimo da vidimo da li može da se nešto radi s ovim. Sad, ima da otvorim inventar, e sad ide mnogo teži deo, sad treba nekako, čekaj, sad levo, ovamo, sad treba nekako da kraftam, brate, crafting table, čekaj, gore, o, brate, e, evo ga, levi klik, i sad ovamo, koliko je ovo čudno, brate, idemo gore, i ovdje sad ostavimo sve, okej, idemo ovako, pa gore, pa levi klik, yes! Uspjeli smo, braćo, stavili smo ovo ovdje, znači, uspjeli smo da napravimo drva. E sad, crafting table, idemo malo brže sad, brate, gle, sad sam se malo ufuro, brate, desni klik, malo levo, desni klik, gore, tu, malo desno, desni klik. Jao, i štucam. Uzet ću sad ovo i sakupio sam crafting table, čekaj da ga pun levi, da ga stavim na... Ne, malo desno, malo levo, e, tako... Da ovo ostavimo ovdje, da izađemo i sad da stavimo naš prvi crafting table sa volanom. Znači, pop, desni klik, yes! Uspjeh, braće, uspjeli smo ovo da uradimo, znači, ovo je veliki uspjeh, znači, može da se krafta, može da se kopa, može da se kreće. To smo sve testirali, znači, ovo je veoma dobro, moramo da testiramo i da li možemo da se bijemo, i to ćemo, ali ajde prvo ko napravimo mač. O da, ljudi, ako vi volite volan, ovo ovdje što sad radim, i ako volite trkačke igrice i ostala ta čuda, imam poseban kanal da igram Euro Truck Simulator i da igram Forzu i još neke igrice ću igrati, ali uglavnom, kanal se zove Petro Daily i možete ga zapratiti, već ima par klipova, to je moj novi kanal, zato obavezno ga zapratite, mnogo bi mi značilo. I ako i želite gledate Euro Truck i u zadnjem klipu Euro Trucka sam čak i pričao, to možete preko tog Petro Daily kanala, bit će dole link gdje možete zapratiti kanal i u komentarima ću staviti pinovan link.
Čekaj, ajde ovo da otvorimo. Znate šta, pošto ovo previše vremena oduzima, imamo da odemo ovako ovde, malo ćemo knjigu da koristimo, brate. Evo ga, treba nam šta pići. Brate, ovo je pogibija. Opa, pun desni, brate. Da samo uzemo ove šta piće. 3 hours later. Da li je beše Dream ili kako se zove Technoblade, da li su jedan od njih dvoje, da li je pobedio Minecraft na volanu, tako da, da li mi da probamo da pobedimo Minecraft na volanu, da li je to previše ludo? Sad imamo mač, i ako udarimo levi klik možemo da bijemo, brate, very nice, a imamo i kramp, čekaj samo, evo ga, kramp i sad možemo i da kopamo, ajde pokušamo da kopamo, kako bi to izgledalo, brate, da li ima ovde negde da se kao nađe nešto, da se kopa kao neka plajna, nešto, kao neki kemen. Ajde bre, čekaj, moram da skočim. Mnogo čudo, vrate, čekaj. Aj ovdje dole ćemo da samo prokopamo, da vidimo ako tu možemo da nađemo neki kemen, brate. Neki kamen nam ovdje treba, tako da, ajde razbijemo ovo ovdje, ove blokove i da iskopamo naš prvo kamenje, braćo. Čekaj, sad treba da idem. Ne znam da li ću moći da izađem odavde, brate. Čekaj, sakupim. I ugalj sam našao, pog, brate, ovo je mnogo dobro jer sad ću moći da sakupljam... Da pravim baklje, moći ću stvarno preživljavam, brate. Da li bi vi gledali preživljavanje sa volanom, brate? To je ludilo. Da li bi možda gledali to novo preživljavanje sa volanom? I možda u tom preživljavanju da pokušamo da ubijemo zmaja, brate. Čekaj da sakupimo ovde sve ovo što nam treba. Znači, evo ga. Čekaj da uzemo i ovde kamena malo da pokupimo par komada. To smo sakupili. Ajde sad da pokušamo da izađemo. Deće, čekaj. Ovako, da pogledamo na dole i sad da uzemo blato i sad treba skočimo i postavimo blok. Skok blok. I ovo radi, brate! Ja ne mogu da verujem. Držim pun gas sam dao sada i krećemo. Pokušat ćemo sad da jašemo konje, svinje i ostala čuda, brate. Eno, tamo imamo sve spremno. Čekaj da ubacim, da sprintamo, brate. U drugu sam ubacio. Ide sprint mod sada. Opa, bato, gledaj me. Okej, čao. Kako ste mi vi danas? Čekaj da pokušam sad ovo da dođem na svinju. Čekaj, prvo da uzem... treba da okrenem. Da uzem... Ajde bre, malo... treba da uzem ovo odavde. Sad ovako. Pa ovde... Obično ljudi igraju Forzu, igraju Euro Truck. Ja igram Minecraft na volanu, brate. Čekaj, stavit ćemo ga ovamo. Koliko je ovo zajebano, braću, ja ne mogu da vam opišem. Okej, to smo uspjeli, aj sad da pokušamo na krme da sednemo. Sad ide sljedeći deo challenge-a, brate, na krme sesti. Okej, tako, da okrenemo malo ovamo. Yes! Seli smo na krme! Sad da otvorimo kapiju i da pokušamo krme da jašemo, brate. Treba mi ovaj štap, brate, čekaj. Da uzemo ovo. Ajde, čekaj, bre, malo sam ga... ajde! To, bato! To! Čekaj, F5! Jašem, mislim, vozim svinju sa volanom trenutno, brate. Ne znam da li je to iko uradio, ali evo, ja vozim svinju sa volanom, brate. Mislim da je ovo najrealističnija vožnja svinje ikada, brate. Čekaj da joj damo turbo, je bese desni klik. Turbo, čekaj, drugu baci. Ajde svinju, evo ga, treća, brate, svinju u četvrtu baci. Opa, svinja ide u četvrtoj, braćo, pazi sad ti ovo. Pazi ti ovo ludilo, svinja poludela, brate. Čekaj damo još malo, turbo. Aaaa, sviće, turbo daj turbo svinji, vi kako ide, čekaj, peta brzina, sad smo u petoj, brate, svinja otkiva, brate, zemlju iza sebe, ovo nije normalno, braćo, neko će da izgine na ovim vatrenim ulicama, jedi bre tu šargarepu bre, prajcek. Ja ne mogu da verujem, brate. Nikad nisam očekivao da ću voziti svinju sa volanom u Minecraftu, brate. Treba da napravim Fast and Furious trke, brate, u Minecraftu sa volanom. Znači, 1000 ideja samo možemo dobijemo. Ajmo, prebacujemo malo u niži stepen da bi išla brže ovak svinja. Opa, gledaj, driftam. Opa, pa i sad leva, desna, pazi, gulim svinju, brate. Čekaj, ajde probamo, brate, konja. Da probamo konja, kako ja sad da siđem, space? Ne varim panu, gdje je kočica na svinji, brate? Tu je problem, nemam kočicu na svinji. Čekaj, kako, moram pogledam kad dole i da izađem, će me ubijem. Kako da izađem? Halo? Halo, čekaj, shift, aha, na shift se silazi. Zato je da nisam znao kako da siđem, imam shift. Napravio, bindovo sam i shift da mogu da kraučujem i to isto možemo. Ali nisam znao kako siđe svinje, zaboravio sam na sekundu, brate. Evo ga, konj.
Ajde da probamo na konja, brate, da imamo... Beži, bre, tamo svinja, čekaj da sklojimo ovu šargarepu za svinja, ne juri, brate. Znači, imamo horsa, čekaj da skočimo s horsem, brate. Opa! Vidi ga! Horsonja, brate! Čekaj, ubaci u drugu, brate, da ide brže! Moj sprint je tako što ubacim u drugu, brate, to mi Krivog znao ideju. Pazi ovo, brate, ola, juri konj, brate, Puna, pun levi, brate, opa, ajmo ovamo, brate, okej, ide konj punom brzinom, ajde odemo do sela, brate, da vidimo da li možemo nešto da pokrademo iz sela, pošto to je Minecraft osnove, brate, mora, kad vidiš selo, mora ga pokradeš, brate, zar ne, jedno tamo ima vita, ali ima i ovdje kuća, tako da, ajde ja siđem s ovog konja, i da uletimo ovamo ovim u kuću. Znate, ja sam teo bukvalno sad da uhvatim miš. Mislio sam mišem da okrenem, brate, kameru. Ne znam više ništa okrećem. Čekaj, evo ovamo, nema ništa u ovoj kući. Mora, bre, neki vid... Eno ga, bre! Evo ga ovaj, ja sam slep, brate. Ja sam poludeo sa konjom, nisam ni video da ima krčma, brate. Mislim, kovač ovaj ovde. Dobar dan u kuću, da imamo da li ima dijamanti možda, braćo. Da li ima dijamanti, brate, vintlaj, ovamo, opa, promaši vrata. Evo ga, pun levi, brate, ajmo, sad ovamo, namotamo, evo ga. To, vidite kako postajem pro, brate. Opa, imam obsidijen, to je dobro za portal. Ja se ne zvezam, braćo, ako vi stvarno želite, kako ovo da sakupim? Aha, evo ga, tako ćemo. Ako vi stvarno želite da pobedimo Minecraft, brate, već imamo ovdje obsidijen, tako da možemo da idemo u Nether da sakupljamo, brate, poušene i ostala čuda što će nam trebati da se tradeamo sa piglinima i tim ostalim čudima. Ja mislim da je moguće, brate. Moramo još PvP da probamo u ovom klipu, ali vidite, za sad ovo nije uopšte loše. Ne možete kažete da je ovo loše, brate. Znači, ide dobro, valjda. Evo ga ovdje villager. Ćao, bato! Ja trenutno vozim, ja se ne šetam kroz selo, ja trenutno vozim kroz selo. Ćao, hors. Čekaj, da ubacim u drugu, brate, da idemo brže, da malo trčimo. A zamisli, brate, ubaciš u drugu da bi trčao, čekaj. O, brate, ne mogu od ovih, trebao sam auto jump da ostavim upaljen. Evo ga. Opa, vidi sad, ali furamo, brate, kroz selo. Gdje ste, seljaci? Da li ima neka možda veća kuća? Ćao. Da ovdje zaobićemo, pazi sad ovo, pazi. Sad ćemo da upadnemo u ovo njihovo ovdje čudo i da im čornemo, brate, ovo. Pošto to je Minecraft, brate, mora da čorneš ovo od villagera. Iako, ono, ne treba mi, ali ajde. Čornut ću im! Možda ako preživljavamo će... Jao, ja sam ga uništio. E, bre, Luka, budaletino jedna. Uništio sam poušen ovaj đavo, brate. Ispadam iz kuće, ovi, brate, ne, ovi pričaju sad o meni. Šta ova budala radi? Zato se okreće kao mentol. E, čekaj da probamo kravu da koknemo. Koliko će biti krava? Teška se kokne sa volanom, braćo, šta vi mislite? Već će biti preteško. Ajde da provamo, znači, evo je krava. Čekaj, levo, to. De begaš? Ubaci u drugu. De begaš? Čekaj, kravo. Ova krava, brate, hoće mi pobegne, ali nema beganja. Čekaj. To! Uspeh! Prvi kill, brate, sa volanom! Nisam mislio da ću to ikada reći, ali prvi kill sa volanom. Čekaj, provamo još jednom. Pop! Dođi ovo, bre! Čekaj da okrenem. Ajmo ovo. Čekaj. E, čao. Au, to. Uhvatili smo kravu, ubili smo je. Čekaj, brate. Eto, to nam je hrana. To će nam trebati. Ova hrana će nam trebati, brate. Zato je sad rokamo. Trenutno sam na peaceful, zato ne gubim batake. I kako se zove, nema čudovišta. Zato što igramo na peaceful. Jer bi izginuo, brate, da ima čudovište i da trošim batake. Ne bi ništa uspio da uradim. A vi kako je ovo čudno, brate. Ne mogu da vam opišem koliko je ovo čudno, ali... Ako radi, onda radi. E sad, što možemo da probamo je da se bijemo protiv zombija. Tako da, nekako ću pokušati sad da montiram situaciju da mogu da se bijem neko fair sa zombijem. Eno ga tamo zombi. Stvorio sam jednog zombija i ajde da pokušamo da ga cepimo, da uzemo. I uzeo sam metalni mač, da bude malo... Čekaj. Evo ga, metalni mač. Da bude malo fair fight, brate. Da ne izginem odmah. Tako da, beži. Jojaro. Nemo. To!
Ubili smo Zambija! Jao, znači moguće. Samo je jako čudno, pošto nisam stavio valjda da mogu da idem u Rikverc. Tako da, nema Rikverc, ovaj model Steama nema Rikverc, ali ubili smo i zombija, brate. Tako da ja mogu da kažem da je ovo veoma uspešno. Čekaj, da provamo PvP sa svinjom. Svinja je niska, brate. Moram pogledam u svinju, brate, moram se spustim za svinju. Čekaj, to. Jedno srce sam je skirao. Dođu ovamo, ne, me pobjeda, šta pričam, pobjegao mi hamburger, brate, a ne mogu ga uhvatim. Znate koliko je zbunjujuće za mozak? Znači, moj mozak trenutno hoće da eksplodira, zato što koristim volan da okrećem igricu, brate. Teo sam da stavim i Counter ili Fortnite ili nešto na volanu, tako da mislim da ću možda na pozić vozić to da stavim. Yes! Ode svinče, vrate, tako da ljudi, znajte, možda na pozić izađe klip. E, trebao bi stvari da izađe kako god, za kolekciju satova na pozić, tako da možda i uskoro tamo klip. Ne vidim čudovišta, brate, su se to usrali, to ne žele da se biju sa mnom, brate, ali ja mislim da je ovo za sad veoma uspešno i da je bilo veoma čudno ovako igrati, braćo. Tako da, ako vam se svidio ovaj klip sa volanom i ako želite možda da snimim još koji klip sa volanom, trenutno radim 360-e, brate, ne znam da li vidite, ali bukvalno radim sve 360, zaglavio sam volan. Ako želite nastavimo da snimamo Minecraft sa volanom, obavezno mi napišite dole u komentarima i lajkujte ovaj klip da bi znao da li da nastavim da snimam. Naravno, sabujte se za još ovakvih, brate, ludih klipova i nemoj zaboravite, ljudi, sutra izlazi klip, tako da se vidimo svakog dana u 10, jer svaki dan izlaze klipovi, zato ljudi, sutra u 10 obavezno pogledajte novi klip. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se sutra. Vozić, a vozić!